smo pokretanjem mreže kulturnih stanica svakako želeli da napravimo jednu platformu za povezivanje civilnog i javnog u oblasti kulture, gde grad obezbeđuje prostor, tehniku i dozvoljavamo akterima naravno da uz podršku grada realizuju svoje programe. U kreativnom distriktu otvaramo mnoge prostore gde je objekat 5 upravo namenjen vizuelnim umetnostima i pored ostalih programa, evo mi smo večeras svedoci da otvaramo galeriju likovnih umetnosti Akademije umetnosti i to doprinosi daljem razvoju kulturne scene, resora kulture kada je naš grad u pitanju, što negde se i očekuje od našeg grada kao evropske prestonice kulture. Kao i svake godine, radujemo se što imamo tako uspešne studente, a danas smo posebno radosni zato što otvaramo ovu novu galeriju Akademije umetnosti koju smo dobili na jednom elitnom mestu u Novom Sadu i tako za nas otvaranje ove galerije mnogo znači. Grad Novi Sad je stvarno partner Akademije u svemu onome što je naš rad koji podrazumeva umetničku prezentaciju, produkciju i opšte uslove našeg grada, tako da eto, zahvaljujući gradu mi smo dobili ovu divnu galeriju. Meni puno znači ta nagrada jer je to neka potvrda mog dosadašnjeg rada na Akademiji ove 4 godine, u smislu od mojih profesora i od ljudi koji su birali ko će dobiti nagradu. To su ljudi koji ja poznajem, s kojima sam ja radio, koji su bili moji mentori. Meni je jako drago da sam ja dobio tu nagradu kao potvrdu mog rada i mog truda svih ovih godina.